Poštovani predstavnici medija, pre nekih manje od sat vremena ovde na ovom mestu je Srđan Milivojević i preostala tri člana Demokratske stranke održali su jednu konferenciju za novinare u njihovom maniru, dakle sa najgorim optužbama na račun Srpske napredne stranke, predsjednika Srbije, na račun vlade koja će biti veoma brzo izabrana i ono što se kod njih primećuje u samom plenumu, to je nervoza kada ispred sebe vide srpsku vladu, kada ispred sebe vide vladu koja će se boriti za građane koji su je birali, kada ispred sebe vide vladu koju nisu sastavljali ambasadori i tajkuni. Jer oni su navikli da njihove vlade budu tako sastavljane, oni su navikli da narod bude na petom mestu, oni su navikli da se novac koji je namenjen narodu i koji se narodu treba vraćati kroz infrastrukturu, slije u njihove džepove, jer oni pamte vreme kada 400-500 hiljada ljudi ostane u kratkom periodu bez posla, sporne privatizacije, najgori lopovluk, najmračni period od 1918. godine koji je zadesio Srbiju i takvi imaju pravo danas. Oni naravno imaju pravo da kaže šta hoće, ali oni nama danas dele lekcije. Poštovani, taj Srđan Milivojević je nedavno napisao: Andrej i Danilo su pronađeni u šahtu kao Gadafi. Čovek koji je učestvovao u vlasti koja je opustošila Srbiju, dakle kriminal i lopovluk, čovek koji u stanju tako nešto da napiše, zar bilo šta od njega normalno bilo ko može da očekuje? Oni su opsednuti Belivukovim klanom. Od momenta kada je taj isti klan završio iza rešetaka, nisu bili tako nervozni kada su ti ljudi bili na slobodi. Nisu ih toliko pominjali kada su ti ljudi bili na slobodi. Kao da su od tih ljudi na slobodi očekivali da urade nešto Aleksandru Vučiću u skladu sa rečenicom: Andrej i Danilo su pronađeni u šahti kao Gadafi. Izgleda da su od tog klana i od nekih drugih klanova koji sve više završavaju iza rešetaka očekivali tako nešto, pa su nervozni i nikad nervozni od momenta kada su ti ljudi iza rešetaka. Oni njih citiraju, oni su im glavni glasnogovornici u Narodnoj skupštini. Citiraju ljude koji su rekli: ne, ja nisam na toj slici, gde stoje nasmejani iznad čoveka kojeg spremaju za klanje. Kažu: ne, mi nismo na toj slici. A onda kažu: mi smo ne znam šta, i to im veruju, i to im prenose, i njihovi su glavni zagovornici ovde u Narodnoj skupštini. Oni su nervozni sa svakim uhapšenim kriminalcem i zlikovcem koji završi iza rešetaka, jer su im takvi trebali da sprovedu politiku koja kaže: Andrej i Danilo su završili u šahtu kao Gadafi. Takvi da nam pričaju o ekonomiji, gde je stopa nezaposlenosti bila 25,9, rekordna prosječna plata 330 evra, danas idemo preko 700 evra, gde nisu metar autoputa započeli, danas gradimo 10 autoputeva. Ne postoji mesto u Srbiji gde se ne ulaže, ne postoji oblast od medicine, infrastrukture, autoputeva, nauke, ekologije. Međutim, oni su navikli da kradu, oni su navikli da su im građani na zadnjem mestu, njih je zato sve manje, njima će zato biti neophodniji sve manji cenzus da bi došli ovde da pokažu sav svoj prostakluk, da se tako izrazi. Jer opet vam kažem, posle rečenice za koju se trude da je obesmisle, ali mi je žao zašto se mnogi nisu oglasili po tom pitanju, posle rečenice tog čoveka, tog Srđana Milivojevića: Andrej, dakle, brat od predsjednika Srbije, i Danilo, sin od predsjednika Srbije,
pronađeni u šahtu kao Gaddafi. To je rekao, to je napisao čovek koji je malo pre držao predavanja o poštenju i o drugim temama i podučavao nas mnogo čemu. To su ljudi koji su rekli šta će nam vojska. To su ljudi koji kada ih zaustavi policajac da im piše kaznu, odgovor je dobio, borit ću se da takvi kao ti ostanu bez posla. To su ljudi koji su rekli sačekajte sa samoproglašenjem Kosova dok ne prođu izbori. To su ljudi koji su pre par dana u Skupštini naš narod na Kosovu i Metohiji nazvali Kosovari. To su ljudi koji su na martovski pogrom gde je proterano više hiljada Srba sa Kosova i Metohije, više njih ubijeno, ranjeno, svetinje uništene, paljene, reagovali sa jednim opasnim saopštenjem, gde smo imali jedan ili dva aviona da mogu da polete, gde nam je oružje istopljeno, gde nismo smeli da kažemo da je NATO agresija bila najgori mogući zločin i da je to bila agresija. Oni su govorili da je to intervencija. E pa izvinite, Milivojeviću i kompanijo, nije Srbiju boleo zub, a NATO bio zubar, pa da je to bila intervencija. To je bio najgori mogući zločin. I mi obeležavamo datum tog najgoreg zločina i stalno ponavljamo šta nas je zadesilo. Oni nisu smeli da kažu da su Srbi doživeli najgori pogrom u Bljesku i Oluji. Nisu smeli. Zamerit će se nekom ambasadoru, zamerit će se nekim interesnim krugovima, naljutit će se možda i na Borisa, njegova Severina. Dakle, ovde, ispred njih, i zato kriziraju, i zato su nervozni, se nalazi srpska vlada koja će se boriti za interese svih građana. Dakle, svih građana, i na to sam ponosan, svih nacionalnosti. Dakle, podjednako za sve i za one koji ne misle dobro ovoj vladi i koji su najveći kritičari ove vlade i koji su glasali protiv ove vlade i koji su glasali na izborima za stranke protiv koalicije ovoj vladi, ova vlada će se boriti za sve njih. Srbija se nalazi u teškom periodu, u velikim iskušenjima, a za ove ološe bandite koji su Srbiju svukli na najgore moguće grane do 2012. godine, njima odgovara samo slaba Srbija da bi ih interesni krugovi iz Evrope, neki ambasador i neki tajkun potapšao po ramenu i rekao bravo, uradio si dobar posao. A gde je narod? Narod, svejedno je, njima nikad nije bilo bitno gde je narod, ali ga zato nema ni da ih zaokruži na izborima. Hvala vam. To.